Oh my... Našli smo ljudi temple. I veliki pozdrav svima ljudi došli u novi klip na kanalu. Danas kao što vidite nalazimo se u normalnom modu ili to jest u solo modu i igrat ćemo Minecraft preživljavanje. Kao što vidite tu sam bacio shaders mode, keystrokes mode i realistično itemi kad padaju da bude realistično. Tako da nadam se da će ovo preživljavanje biti dosta uspješno. Uglavnom mi smo se spawnali tu blizu pustinje i hajmo malo da istražimo pustinju, to jest da je obiđemo. Inače igramo na normal, na normal. Jer mi se tako, mislim sad sam palio preživljavanje pa ne znam. Oh my! Našli smo ljudi temple. Našli smo ljudi temple već u prvoj epizodi. Oh my god. Ajmo prvo iskopati ono drva da bi mogli da iskopamo temple. Oh my god, znači našli smo temple već u prvoj epizodi Minecraft preživljavanja, tako da, oh my god, zamislite sad da nađemo već onako startne stvari, sad ćete vidjeti kako izgleda ovo. Mislim već svi znate, vidite ovako realistično napada, tako da nadam se da će svima svidjeti ovo preživljavanje. Inače, ajde vidite samo da nije ništa, evo game mode 1, znači nema ništa, znači upalili smo samo preživljavanje, jedino što ima ovih modova za PvP, što ima ovih realističnih modova. Uglavnom hajmo mi da istražimo sad taj temple. Uglavnom treba će nam samo jedan pik. Ok, znači treba će nam taj pik, treba će nam i jedna sekira kako bi brže kopali i to je to. Znači sad ćemo iskopati ovaj crafting table, idemo istražiti odmah ovaj temple i vidim tu nekoga, mislim vidim name tag, znači je tu neki ili životinja, da tu je skeleton, dobro sam skontao. Ok, idemo ga ubiti, ok, možemo nas ubiti i da, inače u 1.8 smo u 1.8 modu smo, zato što 1.10 mi baš i ne ide, kako kažem, i ne sviđa mi se, zato što ne mogu da bacim shaderse i ne može da izgleda što lepše ovo preživljavanje, tako da nadam se da sad vi ovdje išta vidite. Uglavnom ja jedva vidim, tako da ne vjerujem da ćete vi vidjeti. To ćemo uzeti, dobili smo tu iron, još golda, irona i još golda i sedlo, znači dobili smo sedlo. Oh my god, znači sedlo možemo da jašemo konja i to će nam biti dosta dobro za preživljavanje. Ali hajmo mi izaći polako na površinu jer više ni ne mogu sprintati jer nemam hrane. Ok, znači treba nam jako ubrzo hrana. Mi smo već tu našli dosta dobre stvari. Mene neko zajebava šta sam ja našao. Ok, znači mi smo našli sada selo odmah posle tempola i tamo ima 100% farma fooda, tako ćemo polako mi ići ka njemu i meni se dosta sviđa ovaj početak preživljavanja i sad ćemo da vidimo da li možemo da dobijemo. Tu imamo i ovu kovačnicu, kako god da se nazove, imamo tu i tu imamo ovaj chest. Ok, znači tu ćemo sad ući i vidjeti šta ćemo tu dobiti. Ok, dobili smo apple-ove i malo fooda koji će nam sada trebati. Uglavnom sad smo pojeli taj food i uzet ćemo tu ove šagrepe ili šta god i nama jako dobro ide ovo preživljavanje za početak. Uglavnom sad ćemo se smestiti kod ovih villager-a, pokupit ću kako kažem, ovu pećnicu, imamo tu i lavu, imamo bukvalno sve, tako da ćemo se sad u možda u prvoj epizodi ćemo biti smješteni kod njega. Uglavnom tu imamo i bunar nedaleko odavde, ali nam to i ne znači baš ništa. Uglavnom tu ćemo pokupiti to, od toga možemo napraviti hleb. Uglavnom za sada je sjajno preživljavanje, već imamo tu da napravimo i neko sebi odelo. Ok, znači napravit ću sebi chestplate i ostalo nam još 5 i napravit ću sebi, moram da izgubim malo drva, pa ću napraviti sebi iron pick i polako da istražimo neki mine. Ok, znači sad smo pokupili drva, imamo dosta da napravimo sebi
4 štika i da napravimo sebi pikeks i polako pada noć, kao što vidite. Polako pada noć, ali mi smo dobro stekani i tako da nemamo čega da se bašimo. Uglavnom uvijek pored ovakvih village'a ima neki mine. To mislim uglavnom da imamo, ja mislim i onu kao biblioteku, to jest gdje mogu naći, ovo je dobar lik, 18 kola za emerald, ali to baš i nije korisno. Uglavnom da, kao što sam rekao, nedaleko odavde bi trebalo da bude neki mine, uglavnom hajmo još malo da pokupimo ova drva i vidimo dole, možda je to spawner, ali vidim dole 3 name taga, mislim možda je to, kako se zove, možda su to onako random stvoreni zombi, ali izgleda mi kao da je zombi spawner, ima i dole, ali ne znam da to sad istražujemo. Uglavnom znamo da tu ima već jedan mine, tako da ćemo to sad istražiti. Inače nam se sviđa što je preživljavanje ovako sa shaderima, jer mislim da je stvarno lepše nego da sad snijemo onako normalno i da bude onako nerealistično. Uglavnom da, evo su ovdje već mobovi, znači da je tu negde pećina. Da, kao što sam rekao, tu je pećina. Tu imamo zombije koje ćemo polako rešiti, ovako. Četiri klikujemo na zombije, nice. Da, ovo je nevjerovatna pećina, kao što sam i rekao. Tako da, ovi modovi nam također pomažu u preživljavanju. Uglavnom ovdje ja ništa ne vidim kamo i da vi vidite. Uglavnom, sad vam je onako sredno, uglavnom ovdje nema buka. Tako da ćemo sad polako izaći naprijed, sad vidimo ako ima ovdje nešto. Ok, imamo coal, sad ću napraviti baklje pa ćemo ovo sve lepo istražiti. Imamo tu jedan coal, to su 4 baklje. Postavit ćemo tu baklju, tu. Ovo je veliko, ipak ovdje ima nečega. Uglavnom ćemo pokupiti još ovog kola. Tako da prva epizoda mi se baš mnogo sviđa i da, u prvih možda 1 ili 2 epizode će biti u selu, a na ostale epizode ćemo da već sakupljamo sredstva, napravimo sebi neku kuću i farmu i sve to. Uglavnom da, tu imamo za dosta baklji, ali ja nemam toliko vuda, u stvari imam vuda dosta, tako ćemo napraviti baš dosta baklji. I da, nadam se da ćete podržavati ovo preživljavanje. Inače, da, imam jedan alt account i planiram neki giveaway da napravim, ali to još nisam siguran za to. Ali, to ćemo se vidjeti, uglavnom ovdje nema ništa, sad smo našli samo coal koji nam je isto potreban. Uglavnom evo ga iron, odmah ispod kola je iron. Tako da za sad imamo iron chestplate i to je to što imamo od armora. Uglavnom ovdje ću postaviti baklje i mogu već prepostavljati gdje se nalazi mine, pošto vidim ove name tagove. Tako da ovdje dole 100% ima nešto, a ajmo popiti malo gore da vidimo šta ima. Dap ovdje izlaz, ajmo idemo dole da vidimo da li možda neki zombi spawner tu, da nađemo neku knjigu ili tako nešto. Uglavnom ovdje imamo previše irona. Previše irona. Tako da to ćemo sad sve pokupiti. Evo ga. Ok. Imamo sad otprilike oko za full iron, ja mislim da imamo. Ne, nemamo. Imamo za leggings i za mač. Uglavnom sad ćemo tu pokupiti još. I da, inače bit ćemo full iron i nadam se ćemo pronaći makar u drugoj epizodi i diamonde pa da bude sve zanimljivije. Uglavnom ovo je preveliko, a sad mi da meni je to na off, tako da ne znam da li je ovo ravin, da ovo je definitivno ravin, tako da za sada smo predobro ovo našli. Uglavnom sad ćemo mi tu zabeležiti koordinate i to ćemo istražiti u sljedećoj epizodi. Uglavnom to je to što tiče ove prve epizode Minecraft preživljavanja. Nadam se da se svidjela, ako jeste obavezno ostavite like, share, komentar, subscribe se na kanal i to je to. Bye.